čavo je na terenu, vodi sa sobom vojsku i trotove i ostale robote. Kako je lijepa ova slika? Pa kidamo, mak baš kidamo. Ljude smatruju za robove, spremi koplje reptila da probodemo. Uff! Svidao ovo, brate. Kroz čisto crveno, burac. Gdje? Evo ga, sad ovaj punto, brate, ovdje. Čisto crveno, da, upalio su uslovi, crveno i on pljas, brate, uletio liku. Ovaj sa pasatom zakočio, ovaj sad što je svirao. Ju. Nisam skonto, gledao sam ovdje pljivo za burac. Aha, vidio sam da gledaš nešto napred. A brate uzio, pa gledam. To si u pazari poklon? A, ma da. Ali lepo, brate. Gdje voziš? Podgorički 6. Je li mi podgorički? Pa onako, zadovoljavajući. Evo ga ovaj, brate, problematični sa PEDA konektom. Gle ovo sad. Evo materijal, gledaj šta radi lik. Radimo 2 sata, 23 minuta i 30 sekundi. 21 i 17 je. U centru smo. Što se centar tiče, možda napremiš jedan krug. To sad da je hteo nešto da mi da, da, ali... Ali ajde sam, čekat ću još 3-4 minuta, ići ću još jednim tamo putem, ide to. Zapravo će ići tamo onaj muštek. Uga se sve on dim, že? Što hrani, ne? Ajde, tako kažeš. Nisam imao, ajde reci. Hvala vam, ajde. Hvala puno. Da, evo piše ino bačka. Grad Novi Sad. E, to je to. Javne garaže. Nešto skoro. Možda se vidi odavde. Čekaj. Da. Možda se odavde nešto bude video. Kako izgleda. Opa. Ju, koje smo jurio. Da, dobro, ajde, uzet ćemo. Samo izvolite sada vi. Hvala najlepše. Pa snimio sam, u suštini. Sve što je vezano za javnu garažu i za te ulice i ostalo. Poenta je da je 1000 stvari, kao što sam rekao, započeto, ništa nije završeno. Pare se peru i... Sim. Eto, ako ima nekog ko bi hteo da ostaje neki komentar na koncu svega toga, da podeli sa svima mišljenje, ono, meni je to sve smiješno, to je teško smijuriti. Mislim, ali to je sve narodni poraz, da ljudi to ne dozvoljavaju, ne bi tako bilo. Hvala ljude, vidjeli ste. Sede u centru grada, boljih čošaka. Evo, ova dva matora indijance gledaju ove klinike. To je to. Srbija u nekoliko minuta. Čiste istine. Koje niko ne voli. Garden, brad. Garden kida. Dobro. E, hvala. Zvao me da krenem, stavio me da propusti. Ja sam se zahvalio i... Mahnom rukom da krenemo. Svaka čast, gospod. Uf. Uff! Svidao ovo, brate. Kroz čisto crveno, burac. Gdje?
Evo ga sad ovaj punto, brate, ovde. Čisto crveno, da, upalio su uslovi, crveno i on pljas, brate, ulete u liku. Ovaj sa Passatom zakočio, ovaj sad što je svirao. Nisam skonto, gledao sam ovdje pljivo za gore. Aha, video sam da gledaš nešto napred. A vratu uzeo, pa gledam. To se upazario poklon. A, ma da. Ale lepo, brate. Gdje voziš? Podgorička 6. Jelim? Pa onako, zadovoljavajući. Evo ga ovaj, brate, problematični sa PEDA konektom. Gledaj ovo sad, gledaj ovo sad. Evo materijal, gledaj šta radi lik. Čisto crveno. I gledaj šta radi. Taj lik pravi ozbiljne probleme, znači... Sad ću staviti ovdje još jedan snimak na kojem se također on vidi. A ima tih snimaka i slika po grupama i ostalo. Znači, da ne dužim, pogledaj ovaj snimak. Hvala, brate. Ali gusto na limanu, nema mesta se prođe između auta. Nema pola metra, ovdje sam jedino uvidio šansu. To je to. Idem, stavim tamo bajs na kamere bolje. I kamere tu, to je bolje da stoji bajs. Šta mislite o ovom PEDA Connect vozaču? Bata pravi prekršaj za zatvor. I niko ništa ne reaguje. Bukvalno niko ništa ne reaguje. Čak smo i zamolili. Svi dostavljači su razgovarali s njim. I lik i dalje radi isto. Pričali smo s njim da to tako ne treba da se radi. Da smo svi etiketirani zbog takvog lika. Pritom izlazi na ovoj stranici NS kritični vozači. Tamo kad izađeš, druže, vidi, to ti je stup srama. U programu si, koga želiš da pozdraviš? Vi, brat moj. Evo me radim, brat, snimam. A, snimaš, a onda ništa, brate, ne ometam. Radim i snimam, jedno i drugo, brat. Šta ti radiš? Okej, evo ja na Mišeluk pa da vidim da snađemo, da dođem, da spustim drugog sada. Popeo bi se ja gore, brate, ali radim sad. Snimam, brate, video. Vozim dok se baterija ne isprazni, jer to je tema videa. Aha, voziš dok se baterija ne isprazni? Da, da, to je tema videa. Da. Da gledamo sutra na YouTube, a? E, bit će sutra sigurno. Pa moramo onda odgledati malo, da vidimo. To, bit ćeš u videu, brate. Komentar. Bit ćeš u videu, brate. A, bit ću u videu, a, dobro, brate. Koga želiš da pozdraviš, brate? Koga? Koga želiš da pozdraviš? Pa, našu braću je viga, znaš ko je već. Reci slobodno, brate. Pa... Aleksandra, Srkovog, Bukija, Bojana Savića. Kad izađeš na NS kritični vozači, to je bukvalno javni stup srama. To je nešto stvarno, da bi stigao do tamo moraš da napraviš jezive prekršaje, ono, da bi ti se snimak tamo pojavio. A vidim da se utrkuju svi ko će da napravi gori snimak. Mislim, nije da se utrkuju, nego ne znaju da ljudi uopšte u autima imaju kamere, da se generalno sve snima. Ne samo to, samo mi nije jasno, niko ne pregledava te kamere, to je fora. Znaš, ko ima pristup tim serverima? Ko to gleda? Veliki brat te gleda, a? Neko razmišlja uopšte o tom pravcu. Ko zloupotrebljava to sve? To je isto protivzakonito postavljeno. Kao i sve drugo. I te biometrijske za prepoznavanje lica, nema nigde zakona za to. Da li me uopšte razumete koja težina leži iza svega toga. Če ko neko pravi, brate, prekršaj, treba da odgovara za to. Da bude sankcionisan. A kažem, sa tim likom je razgovarala njegova nadređena i desna ruka od njegove nadređene. I mi smo razgovarali kao kolege s njim uljudno i kulturno i to plodom urodilo nije. Ni najmanje. Iz razloga što eto ne vredi govoriti. Mislim, nemojte, stvarno ne želim nikom ništa loše, ne želim ni njemu,
ni drugima. Stvarno, što je do mene, u redu je. Ali, konkretno, nije on jedini, ima takvih mnogo. Baš mnogo takvih ima. Ne znam šta postižete s tim, šta ćete uraditi. Koji je smisao i cilj svega toga, šta vi smatrate da, ne znam, koliko ste vi vredni kad tako nešto uradite. Ne razumem, ne znam i... Eto, ja nisam pametan, ja sam glup, ko točak. Neka neko pametniji od mene, a ima takvih ljudi na hiljade, neka ostavi komentar slobodno. Neka kaže svoje mišljenje, napiši, brate, napravi neki lažni nalog, napiši, brate, ne mora niko da vidi tvoje stavljanje, ne moraš da staviš nime ni prezime, ako ti je problem da te zna. Slobodno, kao kad napišeš na svakom nekom drugom videu, recimo, recept za baklave. Tamo napišeš, super recept, hvala puno, probao sam, e sad ovdje napiši mišljenje. Eto, pošto ja glup, ja ne znam, eto, na kontu cijele te priče, ne znam šta da kažem. Sve što smo u ljudskom domenu mogli da uradimo, svi živi smo uradili. Koje je tu rešenje ovdje? Vidjela sam te, ja hvala. Dobro, evo, za svaki slučaj da stanem. Gde beše ovaj ulaz ovdje, samo sekund. Dobro večer, želim. Hvala. Promenada je upravo završila prijem poručbina, jedna savrcena policija. Možda uhvatimo nešto u toj promenadici. Gde ste, legende? Evo Stefke. Evo snimam video, brate. Zdravo, Aleksandar Dragan. O, super, brate, super, dragi. Snimam, brate, video, vozim dok se baterija ne isprazni. To je cilj. Ne znam koliko ima sad blizu. Dušu sam uvadio, tako da, to je i tema videa. Samo dve crte. Jedna crta, brate. Ja sam sad vozio bez baterije, brate, nikad više. Šta je, kičma trans, a? Otpadaju noge, javlja se prababa. Pa dobro, taj ide lako, zar ne? Pa ide, bez baterije nikad. Aha, bez baterije, kao da ima neko... Blokado. Pa da, kao da mu teško bude. Šta ti ima posao? Napravim, brate, vozio Pezos. Vozio jednu, vozio drugu za Pezos, brate. Preko mosta, znači vozim samo gas, ništa da okrećem, samo gas čim. Samo ga ispaljujem, ništa, takva je tema videa. I samo gas. Šta vas dvojice? Brate, hidrirao redovno, brate, a? Tako ja isto. Njegova toba. Hidroaktiv, brate, knjaz. Hidroaktiv rosa. Popijem, ne znam da bi zlašao nema. Jel cepneš jedno 5 litri, a? Više. Ja pijem 7-8. Ja sam isto sam i ja tako mislim. Mislio sam da sam malo, znaš, da sam flipno, ali, brate, 7-8 litara ja isto roknem. I obavezno sve kašiće soli u sto. Bravo majstore, isto. Posle treninga i ja šao isto, ali prstohvat. Kad sam uzimao više, dobio sam proliv, brate, rasturim i stolicu. Ne, meni, ja za trening obavezno kašiće soli u flašu vode, ali popijem dve, ali jedna mora da bude... Svaka čast, imenjače, svaka čast. Evo, viš, taj put da čujem, brate, na 1000 ljudi da neko radi isto što radim i ja, brate. To mene savjetovo, ja. Jeste elektroliti, so je jako važno, natrium, brate. Kalijum i magnezijum, ali ono, so ti je nekako prvenstveno, tu je mnogo važno, brate, ona, po meni najbitnija. Pa onda ide magnezijum, pa tek onda kalijum. Da, taj neki odnos, brate, so na prvo mesto, onda magnezijum i na kraju kalijum. Ta neka piramidica mala. Drži se toga i nema greške. Šta radiš? Čekaj ja da se držim. Pa nema to nikakve veze, brate, sa konstitucijom, sa težinom, visinom i ostalo. Idem u levo indeks. Hajde. Idemo, brate. Ćao, co. Uvala me lepo, čerlija ovaj vetar, brate. Ajde, pratit ću. Uzmiš, pa ja ću isu to. Ti vozi, ja te pratim. Praznim bateriju, lovim dostave. Nemo. Ja sad. Lagano. Kako nam bio dobar onaj dan, brate, a? Kako je bilo dobro, brate. Ludilo. Znači, sve potaman, brate, ono, energija, priča, sve full. Klopa je isto bila jasno. Jesi posle izašao? Jesam. Jesam. Hvala najlepši. Uf, što
file ove kočnice, ja mislim moje. Da stavim ovde sa strane da neko ne dođe, pa da bude 3 sata. Jedinu. Samo jedna crta se skinula, samo da daje posao, brat. Sad daje klisu, da dajete rakete, kamenicu, brate, vozi mi za kamenicu ako da. Zdravo, Anđo! Ćao! Si vredna? Lagano. Momačka dosta. Idem, pratim te ja. Možemo, preko pa levo. Što pravi neki pohod na McDonald's ili Grekos? Pohod na Grekos Giros, da. Ali ne pohod mi nekako, ono, grubo. Nije grubo, brat, ima nas četvorice, gledaj ovo. Da. Pohod, brat. V boj. V boj. Da ovaj bistro. Eno, brate, odbio kamenicu. Meni zvoni Bogdana. Ne mora bistro. Ne mora bistro. Samo da je Bogdan Gavrilović. Aj, zeleno je, brate, u kozi smo se. Znaš kad ule pacom kaže Aki? Ajde, Aki, u kozi smo se. Znaš zlo? U Vradiću se rode kad kaže, brate, ovaj... Dule Pacov kad kaže Akiju. Ajde, Akiju, kozi smo se. Idemo niš. Lepo, ovaj Audi A3. Samo što, kad je sa Petro vrata, brate, ko limuzina je, brate. Malo mi se ne sviđa. Cijepaj. Evo, opet neki radovi započeti, a ništa se završilo nije. Samo se pare pedo. Moram da skinem kacigu. Malo da se provetri glava. Mora biti da su mi sad šiške kod Mitra Mirića s albumom Maloletnica iz 94. Eto, kako vidite, 8 kompletiranih. Ovaj kilometražu nije ni učitalo kako treba. To će verovatno naknadno. 190 dinara bakšiša, digitalnog 1962. Gledaj, brat, Vaske Algatera, kol do sutra ne postoji. Vidiš da jutro se budi i bez nas. I da smo jedno za drugo, bila je laž. I zato bolje kreni, tamo gde neću ja. Sve što smo dalje, bolje za nas. Šta kažeš, brate? Čekaj, ja ću. Ne, ajde, ja ću. Može, može. Šta nađeš, koje god ti padne pod ruku, nebitno mi je, sve jedno je. Mada bolje da sam uzeo vodu, ali ne veze. Ja, eno, zlatni retriver, kratka dlaka. Vidi, lutkica. I beba. Da li je to gospodin Mile? Gde si, čovječe? Gde si, oči moje? Ljubim ti dušu. Ćao, brate. Šta kaže? Evo, brate, došli da pijemo malo, da se hidriram. Eto. Uparila mi se glava. Ili imam šiške ko Mitar Mirić, a? Tako je, šta je. To je od kacige, brate. Šta je, oprema je tu. Full ova. Po svakom, ko ćeš? Ej. Alo, gospodine, usporite malo, imate radar gore. Stepkila. Ima je patrile vrućine, pa ih dozi vedero da izgleda. Viš, njemu od vrućine kosa mu opala. Snimam, brate. Vidi je lutka. Ljubavi. Ova mačorčina, vidi kakav je, a? Namunjen. Mačor? No, stopi ovdje. Dođi, lepi. Dođi. Dođi. Ajde kod mene. Gledaj što je lepi, evo. E, si lutko. A? Zdravo. Gledaj što hoće se mazi. O, vasi mi med. Gledaj ga. Tigre. Jesi ti onaj panter što je pobegao tamo u Zmajevo, Vrbas, gde beš? A? Gle ga. Deši, lepi. Čim krene ovako da drma rep, to je znak da hoće se igra. Imam ga čačnis tako po stomaku i udarite, vrate, sa šapom, sa noktima. Imam mačorčinu. Kući imam mačorčinu, zove se Milentije moje. Zeleni. Kao tigar, brate. Divlja mačka. Ali smo ga pripitomili. Znaš kakva legenda? Lobanja, vrate. Opa, može reboot. Može reboot. Brat, imamo Stefana na kvadrat. Stefan? Jo, Stefan. Gde si lepi moj? Osi mi lepi, evo te.
Sad si meka, ne, Mile, ovog čuvaju, održavaju ga redovno, a? A to da kada, tu je ovo već 4 dana ovdje u... Keši lijepi moj. Gledaj što se sređuje. Sad se sređuješ kuk Honda Civic, a? Gdje si lijepi? Nema, felne su mu malo. Malo ga ove 18-ice ga muče, znaš? Osjeti mačka, brati, kad se sprdeš s njom. Jesen je plakala s tobom, jesen 70 i neke, kada smo posljednji put jeli železeke. Kada smo posljednji put jeli železeke. Baca mi bacio packicu. Jesen je plakala s tobom, jesen 70 i neke, kada smo posljednji put. Šta? Stefke, ali ga voziš, brate, kao da sutra ne postoji, jedva sam te stigao. Ovaj bata je najjači, prišao raskrsnici, zakočio pa dao migava da skreće u levo. Legenda, legendio. Jesen, koji broj? 3. Opa, ca, a? Jesen je plakala s tobom. Opa! Opaca! Vidio ovo. Opaca! Sarajevski za penal ovdje. Ja, mama! 3 sata, 34 minuta. Čekam te, brate. Čekam te kod kolima, Đole Đugani. Vidi sad što se dobro vidi. Asa. Asa. Dobro, ovako baš super. Hs. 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 Gdje si lepi? Ja. Ja, što si med? Ja. To je crni Labrador Retriever. Jeste. I kod koga ste kupili? Jo, u 5 godina ima jedno. Ja, lutk. Aha, znači neko ima uzgajivačnicu? Da, u uzgajivačnicu. Ja, lutk. Šta je sad? Ja, buvice neke, a? Moramo, osjećaj, počeš. Sad će malo, a da, oni to generalno i Retriever i Labrador. Da, stalno se čačkaju, stalno nešto dire. Ne boj se, brate, ne boj se. Lutka je baš dobar pas. Vidi, što njuši, ostaje si trag na vratima. Ej, pa kako tako biš pozdrava ovde? Dođi da se pozdravim. Dođi. Ja, lutka. Labrador Retriever. Imam ja kuće. Lutka, lepa, vidi oči. Oči pune, vidi. Šta je, je stavio usta lad? Da. To je devojčica, a? Jest. Ja, lutkica. Pa ti bi se igrala, a? Ja. Au, evo ja ću te počešati. Nemoj, to sa noktima napravit ćeš rane, nemoj to da radiš. Ne, ajde ja ću, ajde, stani. A ono uvek tako kad god ne krene češka. Ej. Gde si guzo ne valjala, gde si bre ti? Pazi, nemoj da mi se u točak tu udariš. Evo. Da mi se povrediš. Ču u kući. Vidimo se, sad smo se pozdravili, sad može. Zdravo. Jako divan pas, brate. Znaš kako lepe oči ima, baš. Zdravo, da nešto raspoređen. Dobro. Živeo tu, a? Sve ti objasni, znaš da je... Znači, stane, znaš da je... Vidim, svaki stan ima broj. Svom je onako...
Aha. Pa dobro, e, a možda, možda samo inicijativno to ljudi urade, pa skinu, znaš? Znaš, ovo imaš prvi dva i onda ide ti 8, 10, vrati, E, idemo desno, prati me samo. E, nisi, ja reko video si, vrat. U, potrepio si, vrate, tu rupu do kolena je, vrat. Jesen je plakala s tobom, jesen 70 i neke. Pozdrav, bato moj. Si vredan ili završavaš? Ajde, brate moj, da se odmoriš. Uf. Bata iz kuhinje, iz Sarajevskog, prati Jacke Lada kanal. Prepozno mi bio glas i izašao iz kuhinje da se pozdravio. Pre pola godine, jače malo. Čekaj, legenda. Prate, najbolji ljudi prate kanal. Znaš kako dobri ljudi je? Fantazija. Baš sam srećen zbog toga. Dođi kada niko ne bi, dođi kad je sve o tebi, dođi kada svako beži, dođi kad sam najteži, dođi odmah, dođi danas, dođi kad je kasno za nas. Dobro večer želim. Dobro večer. Prijetno. Hvala, čao. Ćao se. Koji broj? Koja je ulica zabrao? Ili Ognjanovića? Jeste Ili Ognjanović, koliko je dobro? Nije Ognjanović. Nije, a? Vodi, hajde vodi. Pazi. Sačekaj tu na sedam. Može, majstore. Ima još 2 metra otprilike. Majstore, hvala lepo. Odlično. Svaka čast, sve najbolje. Smiri se malo. Smiri se malo. Prešao sam 33,3 km. 4 sata i 15 minuta online time. E, vi ste fkela, bolje sam ćutao da nisam govorio, brate. Da sam prestao da kijam. Znaš gde? Ovdje iza nas. Znači, dostava odavde, pa sad ćemo vidjeti koliko ima to metara. Evo, merim sa elektrom koliko ima metara. Sto... Mislim da je to ovo. Jest. 140 metara, brate. Evo ovde. Gde si, brate moje? Nema, dostavljači su umreženi, non stop su na vezi, ne svi, ali ti koji se druže, koji ovako se sa terena znaju, udružili su se i onda govore, e, ja sam ovde, ovde ima dostava, ovde nema, znaš, ajmo tamo, vamo. Aj, priđi ovde, bit će, evo ovde kesa. Da. Šu, pravi se posao. Nije to zabranjeno. Lepo je kad se ljudi slažu oko istog cilja, što da ne. Ajde, da skine seri. Stav kila duže trajalo dostavljanje nego dolazak. Meni tako uvek, meni uvek tako budi. Ja sam ispred zgrade, u zgradi, dok izađem, meni 10 minuta treba. Znači, samo nekako mi vreme iscuri. Lift, ne znam kako se... Ono... Uzna, ali neće, brate.
Lavovi su Meka i Medina, samo nek se okreće tu Medina, samo nek se okreće turbina. Nekaj me dina, samo nek se okreće turbina. Slavovi su nekaj me dina. Pa je li moguće ovo? E, nemam, nisam dobio toster, dobio sam Dunavski. Došao sam s ciljem da ću dobiti, ali međutim ništa. Hvala ti mnogo. Ove se nešto za Danila Kiša, brat. Gde je ta tvoja, ide? Lagano. Gde si, bato? Konačno sam dobio dostavu, brate. To je zato što non stop idem za tobom i pratim te. I sad su nam dali, sad su nam dali, razdvojili su nas, znaš, dali su nam prvo na jednu stranu, pa onda na drugu. Ti ideš na jednu stranu, ja na drugu. I sad će da gleda da li se pin pomerio jedan ovamo i jedan tamo. Pa naravno da će se pomeri, to nije teško uopšte. Zato što ne radi jedan, nego dva čoveka. Što je negde i okej. Okay. Jer to tako treba da bude. Dunavski. Ili što bi rekli, Novosađani, Dunavski. Se kaže Novosađani ili Novosađani? Zrenjaninci. Pići, brate, tamo, pa dođi, ja ću biti ovde. Ne, taj pešački, tu sam. Dobra je pora, realno. Biću ovde, brate, gde su ove kokice, ovaj Dunavski ovde. Ovde sam. Evo tu. Ti me nikad nisi volela. Dobro reče, gospodine. Manje. Dobro, kako si? Dobro sam. Si čekao dugo? Ej, brate. Vidi, je li to 114? Hvala da se napijem. Da se ubije. Vidi, da li ima Smash Classic, Shaolin, pohovani luk i pomfrit sa sirom. Smash Classic, Shaolin. Smash Classic, Shaolin, pohovani pomfrit. To sam je. A, smeni zajebano. Da, nije, dobro je. Dobro je, brate, ovo. Nisu, nego tvoje nije gotovo, verovatno. E, ovo je 114, ali nisu napisali. Samo nek se okreće turbina. Splavovi su. Ne vredi da pićem, da se zalećem u crveno. Taman kako budem prilazio, tako će se upaliti. Vrati se na mesto zločina. Život mi je još u očima. Pa me spasi ili mi muke strati. Šta god hoćeš. Samo mi se vrati. Opaca. Vrati se na mesto zločina. Život mi je još u očima. Pa me spasi, mi muke skrati. Šta god hoćeš. Samo mi se vrati. Pa zdrav. Prijatno žele. Ćao. Kada uđeš u lift, GPS ti se zatvara, što dalje implicira da dostavu unutar lifta ne može dobiješ. To neko vreme koje putuješ lift. Dobro večer. Evo zašto kažem, zato što vidi se. Nema GPS, nema ništa.
something went wrong, upravo o tome pričam. Ne može da bude dobro, jer nema ni GPS-a ni interneta. Mislite o tome, zato što kad hoćete da uradite više i kad žurite da završite bonus i svašta nešto, mada žurba ništa neće da vam pomogne, ali pametan potez koji se zove idi kada dostaviš, idi pečke dole, može napraviti razliku. Možda se sistem baš za tebe odluči da dobiješ dostavu, a tebe nema, nisi vidljiv. Jer GPS baja moje, vrati se na mesto zločina. Život mi je još u očima. Cap, cap. Tačno sam došao tu gde si pokazao, brate. Ima kokice, brate, eno sad pravi nove kokice, ono baš su bomba. Što? Ja bi jeo kokice, brate. Ništa, a? Ni da dirne. Što je ovo? Ovo bilo skroz na kraju, kod mosta. Stvarno? Da. 290 dinara tips. Da. Ovde. 10 dostava. 2398. Toga 2108 su... Ovaj... Bez bakšiša. 290 sa... Jesen je plakala s tobom, jesen 70 i neke, kada smo poslednji put, šta, jeli železeke? Ceo dan ili... Ne bre, snimam 5 sati. Gde je ceo dan? Jeza ceo dan, 10 dostava, uzo bi sebi u novi. Učitaći ti se to posle par sati, ne može odmah. Oće, oće, pa tako funkcioniše, ne može sve sa servera da se prikupi odmah. Dođe to, dođe, 3, 5, 2 sata, zavisi. Zavisi od opterećenosti sistema, sam rad, kako funkcionira. Funkcionira. Stefkela, brate, da li ti želiš kokice? Ha, 69%, ha, to je laž. Ima dve crte. Kako to znam? Zato što sad kad stisnem, stvari, biće na jednoj crti, biće na jednoj crti. Ostalo mu još malo, prizdista je skroz. Na duše, taj izdisaj crvena je tu. To je baš kad uleti u prazno, a zelena je ostala još jedna crta. Jesen je plakala s tobom. Jesen, 70 i neke. Kada smo poslednji put jeli železeke. To je najjača pesma, brate, ikad. Best song EU. Kaži mi, znači ništa, a? Šta se na kokice stavlja? Soj, kari, brate. Idem, brate, kokice. Samo ne mogu da uzmem puno, brate, zato što na dijeti sam. Znaš, jedem manje. Jer ja bi uzeo celu bodicu, bro. Lakše je obući nego nahraniti. Ište da piješ nešto? Kada smo poslednji put jeli železeke. Ćao, bato. Na dijeti sam, brate, ali moram da roknem ove za 100 dinara. Ponesti sve na ulje. Nemo veze, brate. Sve ja to računam u kalorije, ali ne smem da pojedem puno, ja bih pojel to sve. Znam da neke manje. Za 100 dinara, a? To predlažiš, bi to moglo da prođe. Dobro, ako ne bude dosta, ću da ću ostati. Imao neki par klipova za YouTube. Ja, imam, da, izostavio par klipova. Izvoli, brate. Pre neko noći, baš je stočio. Stvarno? Brate. Aha, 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 za to, a? Za C19. Za vitamin C. Pre neko noći. Stvarno? A šta je bilo neki Univer Export, nešto? Aha, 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 aha. Pa to je novo video, relativno, pre mesec dana. E, a šta je ovo, brate? Stvarno? Hvala, brate. Baš lepo. E, znaš šta ste te pitam, ili mogu ja da stavim tu soj i kari, a? Preko. Ili smijem? Imam soj, kari, nema. Soj, može. E, to, brate. Malo da vratim post treninga. Bio sam u sauni danas, valjda neću da se izvrnem negdje, brate. Hvala mnogo, ej. Ovo
Nešto balansiram, brate. E, moj dobri Stefke, nikako ti meni da pomogneš, brate, ja se mučam. Gde si, bato? E. Jesu ti zajebali za ono, a? Ne, ja se zajebao, ja što mislim se da smash burger ima samo za Navskom, a nisam znao da ima smash burger i ja tamo. Aha, riblja pijaca. Da. Dobro je, dobro je, bitno da smo rešili. Da. Niko nije ostao gladan, brate. Jesen je plakala s tobom. Jesen 70 i neke. Pogledaj što balansira. Kada smo poslednji put. E, ovaj bata mi rekao da mu iskočio video na YouTube-u, brate. Za dostavu, znaš? Nešto dostavljam, nemam pojma, zaboravio sam već. Ali pitao je i dao je neke... brat je dao neke žvake, znaš? Ili gumene bombone, izvini, tako nešto. Ne znam šta je ovo. Sad će da probamo. A, kokice, brate. Kokice, znači, ljubav najveća. Ljubav najveća, ove kokice, druže, moj, kako su... Znači, ne da sam osolio, kao Jadransko more, gle ovo. Evo, ovo smo dobili više. Kaže, samo stisneš i ona izađe. Evo ti, probaj otvori nešto. Uzmi ino. Kaže, samo stisneš i ona se otvori. Ajde, probaj pa da vidim kako je. Kada smo poslednji put? I opet sam počeo da jedem na levu stranu. Zubi su mi ugruvani s leve strane. Znači, čim uzmem, zagrizem, javlja mi se prababa. Da neko preporuči stomatologa koji zna da isprolje tuđi greške. Dao sam grdne pare, bre, za zube i još uvek ne mogu da jedem ko čovjek. Aaaa, vidi fora. Uuu, vidi ovo, brate, šta je to? Ali lepo miriše, brate. Aaaa, ti si kapirao? Izvuku sam je celu. Neko kisi da mi ispadnu je. Šta? Da, lepa je, brate, osvežavajuća. Moram da skinem kacigu, ništa te ne čujem. Opet cala kojom višem, sav teret sa sebe skidam. Sam sa sobom pijem fuka, sviđa mi se kišni sivi dan. Od ljudi bude muka, to se zna i nije neka tajna. Da većinu stvari volim da odradim sam. Stvari oko sebe skeniram, neću da se nerviram. Kad vidim ljude druge, moje život predivan. Upadam u trans, stvarnost oko sebe prekidam. Mnogo tog mene zanima, pravim se da sam senilan. Tišina mi prija, ova kiša, ova zima. Ove pesme koje snimam, pružaju mi taj užitak. Ničemu se ne nadam, pa ne doživim gubitak, svakako sam na dobitku, svaku grešku preispitan, sadržaj mi je eksplicitan, nije za mase, na strani sam istine, pa razotkrijem alijanse, ali ja se nikad ne sakrivam ispod maske, to su đavolje seanse, to je iz njihove branše. Ja sam na onoj drugoj strani univerzuma, rezoniram s onima kojima je ljubav presudna, svima vama želim da vam srca budu prepuna, samo sloga pobjeda i nikad podela. Ja sam na onoj drugoj strani univerzuma, rezoniram s onima kojima je ljubav presudna. Svima vama želim da vam srca budu prepuna, samo sloga pobjeda i nikad podela. Svi smo mi grešni, svako od nas pogreši, al barem budi svestan da su sve to neki progresi. Razni su gresi, česti su nam porazi, sam daleko od savršenog sam, to znam. I mnogi neće uspeti, nismo ni mi, ljubav je lepa, ali daj joj prostora, to nije hir. Ako nije pravi džir, nije ni bitno ko je kriv, pa daj mi samo pravu radost. Ako već nije tako, ne bi da se mešam više tamo. Pravimo iluziju, o nekom idealiziramo, ajmo dalje, pusti drugog, neka živi svoje snove. Evo, 5 sati i skoro 30 minuta. 12:22:44. Baterija se na telefonu ispraznila. Dosta me bez. Vreme 5:51. Crta još jedna. Nisam uspio da je ispraznim za 6 sati. Evo, 5:51. Nisam uspio uopšte da ispraznim za skoro 6 sati. A čekali smo. Vjerovatno zbog manjka posla. Evo, opet se učitao bakšiš, 10 urađenih, kaže 38 km, vidjet ćemo sad koliko se razlikuje od ove na bajsu kilometraža. 2448 plus 340 i na ruke 290. Sad ćemo ovdje kilometražu. Suma sumarum. 40,3 sam prešao, a ovdje kaže 38, znači 2,3. 2,3 ga maši. To je to.
gledamo se u sledećem videu.